Jedna čaša vode od 250 ml povećava do 30% čovekove koncentracije. Jedna je od poruka učenika i profesora srednje stručne škole sa današnjeg obeležavanja Svetskog dana voda. Ovo nije prvi put, znači, da obeležavamo Svetski dan voda. To smo radili i prošle godine i pretprošle godine. Pripremili smo prezentaciju i jedan kviz i cilj ovog projekta je edukacija i uvažavanje ovog dana kao jedan od najznačajnijih u svetu. Pored predavanja o kvalitetu i značaju vode, kroz kviz znanja provjereno je znanje učenika četvrte godine, a profesorka hemije Nela Stamenović poručuje. U svetu je vrlo malo pitke vode i tu ćemo, znači, naglasiti da treba vodu da čuvamo, da je koristimo i da možemo da pošaljemo poruku svetu da smo zaista jedna srećna zemlja koja ima odličnu, znači, zdravu, čistu vodu i da to treba da bukvalno negujemo i čuvamo. Današnji program pripremili su aktiv profesora hemije i učenici ove škole.